promocija Zrenjaninskog piva. Sudeći po podacima koje sada imamo na terenu, mislim da će izgradnja te pivare biti možda i brža nego što smo očekivali. Čestitam Zrenjanincima danas njihov dan jer smo uspeli da oživimo jedan od najvećih brendova grada Zrenjanina. Zec uvodi rodne perspektive. Cilj je u stvari da se vide ti specifični rizici po bezbednost žena, a pre svega rizik od rodno zasnovanog nasilja kao jednog društvenog problema i kao jednog rizika za bezbednost čitavog društva. Cvećare Jasmini Narcis, broj 1 u Zrenjaninu. Ukoliko naši cenjeni potrošači imaju neku dilemu u odabiru aranžmana ili buketa ili već šta izaberu, tu im na raspolaganju stoji naš kreativan tim koji će im zaista pomoći da aranžman bude onako baš kako oni žele. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativnu emisiju Dan radio televizije Santos u okviru Nove mreže Srbije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zrenjaninu uhapsili su GS38 iz Zrenjanina zbog osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška telesna povreda. Sumnja sa da je on 27. januara ove godine oko 22 sata i 30 minuta u Zrenjaninu, dok je biciklom prolazio pored taksi vozila, fizički napao ženu vozača ovog automobila i pobegao. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Zrenjaninu. U naredna dva dana realizuje se promocija zrenjaninskog piva koju su mnogobrojni ljudi dugo iščekivali. Povorka koju čine dva fijakera sa četiri konja uz neizostavne tamburaše i promoterke u narodnim nošnjama prolazi ulicama Zrenjanina. Deli se novo pivo prolaznicima koji pozitivno reaguju na realizaciju ovog specifičnog projekta. Iz centra Zrenjanina, fijakeri sa četiri konja debela i tamburašima, započela je promocija zrenjaninskog piva koje je deljeno prolaznicima. Brend nakon više od decenije i po ponovo je oživeo. Trenutno zrenjaninsko pivo proizvodi se u kompaniji Carlsberg u Čelarevu. Prve količine zrenjaninskog piva izašle su iz pivare prošlog petka. I sad ja bih mogla da kažem da su iznad očekivanja kompanije, ali mi smo zaista verovali u ovaj projekat od početka zajedno sa gradom Zrenjaninom, tako da reći ću da su u skladu sa očekivanjima. Šta to konkretno znači? Znači da su gotovo sve prodavnice već dobile zrenjaninsko pivo prvog dana prodaje, već polako nestaje iz prodavnica, već dobijamo drugu porudžbinu, tako da mislim da je ovo jedan početak vrlo uspešnog projekta. Naravno, ne Carlsberg kompanije samo, već Carlsberga i svih zrenjaninaca. Zrenjaninci su izabrali ukus piva i izgled etikete koji su želeli. Sve tri ponuđene tečnosti su bile, da kažem, po kvalitetu iste, ali su bile bile su različitog ukusa, tako da su zrenjaninci definitivno izabrali ukus koji njima najviše odgovara, a koliko im odgovara vidjet ćemo naravno u narednim mjesecima. Mi čvrsto verujemo da je to pivo koje je baš po ukusu građana Zrenjanina. Što se tiče prodaje zrenjaninskog piva, plan je da najpre prodaja krene u Zrenjaninu, međutim ideja je da se proširi i na ceo Banat, naravno u zavisnosti i od potražnje. Fijaker i povorka obilazili su delove grada Zrenjanina i delili su sugrađanima pivo. Evo tradicionalno uz muziku, uz tamburaše, četiri konja, fijakere, danas ćemo obradovati sve zrenjanince. Naime, kampanjom kojom najavljujemo dolazak zrenjaninskog piva, pre svega u veleprodaje, u sve prodavnice, u ugostiteljske objekte. Danas je veliki dan za Zrenjanin. Ono što je veoma važno jeste da još jednom ponovimo onu priču da prodajom svake boce izdvajamo 2 dinara koji ide u poseban fond za izgradnju kraft pivare. Sudeći po podacima koje sada imamo na terenu, mislim da će izgradnja te pivare biti možda i brža nego što smo očekivali. Čestitam Zrenjanincima danas njihov dan jer smo uspeli da oživimo jedan od najvećih brendova grada Zrenjanina. I sutra u podne fijakeri krenuće sa Trga Slobode ispred gradske kuće i naravno svim Zrenjanincima deliti besplatno pivo. Pozivamo ih da izađu na sajtu grada i na drugim portalima mogu vidjeti tačnu rutu kuda će se i kretati i još jednom ih ovom prilikom pozivam. Najbolji sud daju građani Zrenjanina koji piju i koji će piti pivo. Mišljenja su svakako pozitivna. Divno, dobro je da je neko došao na ideju da se to obnovi. Ako bude takvog kvaliteta kao što je bilo i prethodno, bit će odlično. A naravno podržavam i ideju da se 2 dinara izdvoji za... izgradnju nove kraft pivare. Odlično, odlično. Divno. Da, volio sam i volim sad što se ponovo otvara, što ćemo imati svoje pivo u Zrenjanu, u svom gradu.
kao stara pivopija voleo sam da pijem zrenjinsko pivo i tuga me uhvatila kad ga je prestala proizvodnja. Sad ovo se divim što je počelo Čelarevo, ali nadam se da će da pređe u Zrenjanin, da se proizvodi od zrenjaninske vode zrenjaninskog ječma. Volio sam ga i šta ja znam i trebalo, mislim to je stvarno bila naša najveća firma ovde i poznata. U izgradnji buduće kraft pivare, koja će biti u prostoru nekadašnje, učestvuju upravo kupci zrenjaninskog piva. Potražnja je velika, što je značajan dokaz koliko vole zrenjaninsko pivo ljudi koji žive u Srednjem Banatu. Zrenjaninski edukativni centar realizuje projekat pod nazivom Uvođenje rodne perspektive u sektor bezbednosti na lokalnom nivou, identifikovanje potreba marginalizovanih grupa žena uz podršku misije OEBS-a u Srbiji i Švedske razvojne agencije. Zrenjaninski edukativni centar realizuje projekat pod nazivom Uvođenje rodne perspektive u sektor bezbednosti na lokalnom nivou, identifikovanje potreba marginalizovanih grupa žena, uz podršku misije OEBS-a u Srbiji i Švedske razvojne agencije. Projekat ima za cilj integrisanje rodne ravnopravnosti u sektor bezbednosti. Cilj je u stvari da se vide ti specifični rizici po bezbednost žena, a pre svega rizik od rodno zasnovanog nasilja kao jednog društvenog problema i kao jednog rizika za bezbednost čitavog društva. Ono što smo mi uradili u prvoj nekoj fazi ovog projekta jeste da smo u stvari izlistali šta su to rizici, šta žene u našoj sredini prepoznaju kao rizike i to smo sprovele istraživanje. Rezultati tog istraživanja uz analizu svih lokalnih strateških dokumenata i kvalitativne rezultate koje smo dobili kroz fokus grupe bit će dostavljeni na kraju svim institucijama u lokalnim sredinama opštine Zrenjanin, Sečanj i Nova Crnja gde se ovaj projekat realizuje. Nakon ovoga dalji planovi su naravno sledeća ovakva radionica treba da se održi u opštini Nova Crnja i onda dalje da predstavimo rezultate istraživanja. Najznačajnije su specifičnosti koje se odnose na pol, bezbednost žena, ali će ujedno i prepoznati razlike u okviru grupe žena u zavisnosti od toga gde žive, koliko imaju godina, da li su zaposlene ili nezaposlene i ostale bitne stvari. Cilj današnjih prezentacija je da se lokalnim samoupravama, znači ne samo lokalnim samoupravi u Zrenjaninu, nego drugim lokalnim samoupravama u kojima se ovaj projekat realizuje, da se približi tema Nacionalnog akcionog plana 13-25. Prvi akcioni plan je bio završen 2015. godine, drugi akcioni plan usvojen 31. maja 2017. godine, njegova primjena traje od 2017. do 2020. i ima za cilj da se praktično obezbedi implementacija rezolucije Saveta bezbednosti 1325 žene, mir, bezbednost u Srbiji. Ono što su rezultati evaluacije, da tako kažemo, prvog akcionog plana pokazali da postoji nedovoljna primena i nedovoljno razumevanje i nedovoljna prepoznatljivost ovog nacionalnog akcionog plana na lokalnom nivou, tako da je ovaj drugi NAP praktično svojim aktivnostima i rezultatima više fokusiran i usmeren na lokal, znači šta rade lokalne samouprave kroz lokalne savete za bezbednost, njihove lokalne akcione planove za primjenu, da kažemo, ciljeva i rezultata postavljenih u rezoluciji 1325. Situacija u Srbiji je raznolika, rečeno je u Zrenjaninu na prezentaciji. Postoje lokalne samouprave koje imaju savete za bezbednost, ali postoje i one koje nemaju jer zakonom nisu obavezne da imaju lokalni savet za bezbednost. U multimedijalnoj sali ukazana je složenost pojma bezbednosti, odnosno koliko aspekata bezbednost ima. Kad mi kažemo bezbednost, mi mislimo na neka pitanja koja su nekako izvan našeg domašaja, ali u stvari svaki građanin i građanka može da utiče na to da bezbednost u jednoj zajednici bude bolja ako posmatramo bezbednost iz tog ljudskog ugla. Iako sagledavamo i šta je to ekonomska bezbednost, zdravstvena bezbednost, ekološka i naravno ovaj aspekt lične bezbednosti, kako se mi svi kao građani i građanke osjećamo u svojoj zajednici, to je veoma važno prilikom planiranja nekakvih aktivnosti za povećanje bezbednosti u jednoj zajednici. Pa žene su ugrožene, one prvo same smatraju da su ugroženije, ne samo zbog situacije i okruženja u kojem žive, nego i zbog rodnih uloga. One mnogo više, u većem procentu trpe nasilje i u porodici i na javnom mestu.
Čitavo društvo i pojedinci moraju da utiču na uklanjanje stereotipa i predrasuda, da preventivnim merama, pored represivnih, utičemo na smanjenje uzroka nebezbednosti za žene u okruženju. A najnovije vesti iz poljoprivrede, odnosno iz voćnjaka Petruša Ivanov, donosi nam koleginica Ana. Diplomirani inženjer ratarstva Petruša Ivanov proizvodnjom voća bavi se od 2005. godine, a pre toga Petruša je radila u rasadniku Dijamanta Grara, gde je stekla iskustvo, a onda se, kako kaže, upustila u agrobiznis. Voćnjak ima 2 hektara i 70 ari, od čega pod jabukom ima hektar, pod kajsijom 60 ari, pod kruškom viljemovkom 60 ari i 50 ari pod šljivom. Sorte jabuka su sledeće: Ajdared, Granny Smith, Jonagold, Fuji i Zlatni Delicious. Za krušku sam već rekla viljemovka plus oprašivači. Kod šljiva je zastupljena čačanska rodna, čačanska lepotica i Stanley. Od kajsija imam dosta sorata, kao što su mađarska najbolja, cegledi bibor, cegledi mamut, NS6, NS4, Ambrozija, Roksana, Novosadska rodna, New Jersey. Petruša se odlučila da svoje voće plasira na pijaci, a sortiment je raspoređen po grupama zrenja. Kreću rane sorte kajsija, srednje sorte kajsija, kasne sorte kajsija. U međuvremenu sa tim kasnim sortama kajsija kreću rane sorte šljiva, srednje sorte šljiva, kasne sorte šljiva. U međuvremenu sa kasnim sortama šljiva kreće viljemovka, kad se ona završi onda kreću jabuke, ali tu se bere sve odjednom, što bi se reklo, jer jabučasto voće dozreva u gajbama. Kada očekujete prve cvetove? Pa očekujem, ako ovako se vreme nastavi, neće se dugo čekati. Bolesti su neizbežne na ovim terenima. Borba protiv venturije kod jabuke je najveća borba, protiv crvljivosti. Kod kajsija je najmanje zahtevna što se tiče hemijskih tretmana. Šljiva se tretira u cvetanju i precvetavanju protiv monilije. Mogu eventualno da je napadnu lisne vaši i to isto treba rešiti. Kod kruške je najznačajnija štetočina psila, to jest kruškina buva. Nju je jako teško suzbiti, tako da eto, borim se. Čime tretirate voće? Pa pokušavam da ispoštujem, mislim, ne pokušavam, sigurno ispoštujem karencu, pokušavam da kad god mogu nešto i preskočim, da bi bilo što više za ljudsku ishranu bezbedno. Jel sarađujete možda sa poljoprivrednom stručnom službom i koliko vam oni pomažu? Sarađujem, da, oni dolaze redovno kod mene da uzimaju uzorke i svi podaci što se tiče venturije na teritoriji opštine Zrenjanin su iz mog voćnjaka. Pitali smo našu sagovornicu kako se snalazi kada voće oboli. Gde može se nađe vaše voće? Ja moje voće prodajem na centralnoj pijaci subotom, a ovim ostalim danima ulaze Kostića broj 5. Petruša Ivanov ističe da bi proizvodnja mogla biti bolja, ali da su kupci zadovoljni, što je najvažnije, jer je voće aromatično i ukusno. Cvećare Jasmin i Narcis i ove godine pripremile su posebno za prestojeći praznik žena 8. mart. Stručno osoblje je tu da pomogne realizaciji svačije zamisli kako bi se obradovale i usrećile voljene osobe. I ove godine pripremljeni su posebni aranžmani za posebne osobe. 8. mart idealan je povod da obradujete žensku osobu do koje vam je stalo. Poklon sa kojim sigurno nećete pogrešiti je cveće i cvetni aranžmani. Povodom obeležavanja 8. marta, dana kome se raduju pripadnice sve nežnijeg pola, naše cvećare Narcis i Jasmin su se zaista bogato pripremile da isprate ovaj praznik, pa tako u ponudi imamo širok asortiman kako rezanog, tako i saksijskog cveća. Pored cveća imamo i razne aranžmane, primimamo korpe koje su dekorisane pored cveća, znači i sa vinom, slatkišima, sa nekim igračkama, znači sve po želji naših kupaca. Ukoliko naši cenjeni potrošači imaju neku dilemu u odabiru aranžmana ili buketa ili već šta izaberu, tu im na raspolaganju stoji naš kreativan tim koji će im zaista pomoći da aranžman bude onako baš kako oni žele.
Iz bogatog asortimana cvećara koje posluju u okviru javnog komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo ističu rezano i saksijsko cveće povodom 8. marta, izdvajaju ruže, ljiljane, gerbere, karanfile, ljubičice, kalanhoje, dracene, anturijume, zamije i druge vrste saksijskog cveća. Pozivam sve naše cenjene potrošače da dođu u naše cvećare Narcis i Jasmin i da zaberu jedan buket, cvetni aranžman ili ružu i da na taj način obraduju svoju dragu osobu. Povodom praznika 8. marta, naša cvećara Narcis, koja se nalazi u Mužlji, ulici Bratstva jedinstva 33A, radit će u uobičajenu periodu od 8 do 17 časova, a cvećara Jasmin, koja se nalazi u centru grada, u Svetosavskoj ulici broj 2, radit će produženo od 7 do 21 čas. Inače, naši cenjeni potrošači mogu naručiti cveće putem telefona 023-607-92 i 023-536-772. Budite maštoviti i poklonite vašim voljenim osobama cvetne aranžmane u okviru mogućnosti i zamisli. Također, uz kupovinu cveća na poklon dobijete čestitku na kojoj možete ostaviti kratku poruku voljenoj osobi. Za vikend je održan karate turnir serije A u Salzburgu, gde se okupilo oko 2000 takmičara iz 99 zemalja. Dejan i Sanja Cvrkota kao predstavnici karate kluba Ippon 2018 nastupali su na ovom prestižnom turniru. Nažalost, Dejan je zaustavljen u startu takmičara iz Belorusije, dok je Sanja zabeležila 3 pobjede, ali je u finalu izgubila od Ukrajinke rezultatom 1:3. Kako se protivnici naših pulena nisu plasirali u finale, tako su i Dejan i Sanja Cvrkota ostali bez repasaža. Sljedeće takmičenje koje očekuje ovo dvoje mladih sportista jeste prvenstvo Srbije koje se održava za 2 nedelje. Provereno, pristupačno, pouzdano. NS 6030. NS 6010. NSM. Narodno pozorište Toša Jovanović poziva sve klince i klinceze da se zabave uz predstavu Uspavana lepotica i tri praseta. Subota, 9. mart, 10 časova. Dobro nam došli. Drvara Filip. Kompletan građevinski materijal na jednom mestu. Daska kubik od 17.000, letva metar od 36 dinara. Građa, drveni prozori na rasprodaji. Sobna vrata Craft Master 6.000, cement beočinski. Cigla, crep Continental Plus Brown 80 dinara komad. Glinex Plus 53, crep Premium Classic Kikinda 48 dinara. Classic Plus Polet 49. U ponudi i Tegola. Drva za ogrev, bukva i otpadno drvo. Najpovoljnija cena u gradu. Brodski pod, kvadrat od 950. Drvara Filip. Sremska bez broja 522-907 i 525-864. Kod Matijevića akciju smaži, celog marta popust važi. Paštete 75 grama, više vrsta, 27 dinara. Prijatno, vaša industrija mesa Matijević. Put do vrhunskih prinosa suncokreta ima dosta prepreka. Izborom prestižne genetike i tehnologije pobedite najupornije korove, volovod i bolesti. LG 5635 CLP, baš novi svet suncokreta, tehnologija Clearfield Plus. Rasadnik javno-komunalno preduzeće Čistoća i Zelenilo. Širok asortiman lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i višegodišnjeg cveća, zemlja za cveće i razna sredstva za negu i prihranjivanje biljaka po veoma povoljnim cenama. Izaberite atraktivne kalemljene četinare ili lišćare, a za sve naše kupce izrađujemo besplatna idejna rešenja za vaš interijer i eksterijer. Oplemenite svoj stambeni ili poslovni prostor svežinom prirode. Rasadnik i javno-komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo. Svake subote očekuje vas nova vikend akcija. Posjetite nas, Radnička BB, naselje Šumica, 562-107. U nastavku programa pogledajmo i vesti koje su obeležile dane u Srbiji.
Poljoprivredno-hemijska škola je prva obrazovna ustanova u Obrenovcu u kojoj ocene, izostanke i pohvale za učenike profesori umesto u papirne dnevnike beleže elektronski. Elektronski dnevnik omogućava profesorima, razrednim starešinama i direktoru da na brži i pouzdaniji način vode evidenciju o učenicima. Na novi sistem rada profesori su se već navikli. Iskreno, ja sam mislila da će trebati više vremena da se ljudi naviknu na ovo, međutim, tokom zimskog raspusta smo stvarno vredno radili i vežbali, tako da ja verujem da nema nikakvih problema i da su se ljudi u potpunosti snašli. Prednosti elektronskog dnevnika, tvrde profesori, su višestruke. Efikasnije možete da pratite tok časa i šta učenici rade na času i da odmah nakon časa ubeležite sve njihove aktivnosti. Mi smo to ranije radili isključivo samo u pedagoškim sveskama jer se dnevnik zasnivao na tome da ubacujete samo, odnosno upisujete, izvinjavam se, samo ocenu, opisnu ili brojčanu ocenu. Ovde sada možete da date komentar za svaku ocenu koju ste, da obrazložite zašto ste to uradili i tokom časa da ubeležite njihovu aktivnost umesto da to radite u pedagoškoj svesci. Kako bi se obezbedila veća objektivnost, ideja je da sve ocene učenika mogu da vide samo razredni starešina, direktor, a da nastavnici mogu da vide samo svoje, a ne ocene svojih kolega. Elektronski dnevnik trebalo bi da omogući i roditeljima da imaju uvid u ocene svoje dece i njihove izostanke. Postoji opisno ocenjivanje, roditelji će imati uvid u to šta mi radimo na času i kako se ponašamo, da li koristimo telefon ili ne pratimo. Prednost ovog dnevnika je što će roditelji moći odmah da vide ocene kući da ne moraju da dolaze u školu. Jel te to brine? Ne. Sviđa mi se zato što ima dosta nas koji nismo iz Obrenovca i onda roditelji ne moraju stalno da dolaze. U periodu dok se još privikavaju na novi sistem rada, profesori imaju pravo na grešku koju sistem prepoznaje. Još uvijek se sve to može raditi u, da kažem, u nekom nerealnom vremenu, znači ako ste napravili neku grešku postoji mogućnost da se ispravi, koordinatori su zaduženi za taj sistem ispravljanja grešaka, to su možda neke prednosti u odnosu na pisanu formu dnevnika, odnosno knjigu evidencije koju smo do sada imali. Jer ako napravite tamo grešku, nju ne možete da ispravite. Očekuje se da će roditelji u ocene svoje dece i izostanke imati uvid od 1. septembra naredne školske godine. U Velikoj većnici gradske kuće sinoć je otvorena benchmarking konferencija koja za cilj ima razmenu iskustava i znanja o upravljanju vodosnabdevanjem. Konferencija je okupila predstavnike preduzeća koja se bave ovom delatnošću, a koja su članovi Međunarodnog udruženja vodovoda u slivu reke Dunav. Razmena podataka, znanja i iskustava predstavlja osnovni cilj konferencije koja je otvorena sinoć u gradskoj kući. Tokom trodnevne konferencije govorit će se o racionalnom upravljanju vodom. Kao i svuda, je ovdje jedan od važnih pitanja je energetska efikasnost. Neki vodovodi koji su zapadni od nas ili su razvijeni od nas sigurno su postigli mnogo efikasniji sistem od našeg. A druga neka glavna tema ovih konferencija su skriveni gubici, ko kako proba da iznalazi to, koliko je u tome uspešno i koje oruđe koriste za postizanje što boljih rezultata u pogledu smanjenja tih skrivenih gubitaka. Profesor Čedo Maksimovica Imperial College u Velikoj Britaniji predstavio rezultate velikog istraživačkog projekta pod nazivom Plavo-zeleni san. U okviru izlaganja predstavio je inovativne metode planiranja gradova tako da budu čisti i prijatni za život, a pre svega da budu otporni na klimatske promene. Profesor Maksimović je istakao da je ova rešenja moguće vrlo jednostavno primeniti u praksi, te da su veoma ekonomična. Moramo da naše gradove pripremimo za ovu vrlo neprijatni scenariju negativnih uticaja klimatskih promjena. Mi vidimo šta se dešava po svetu, u Americi, u Kaliforniji, bez vode, u Australiji, poplave. Sve je to na sceni kod nas. Nešto se od toga dešavalo. Mi smo imali sreću da nismo toliko bili pogođeni ekstremno, ali ako na vreme ne počnemo da preduzimamo te mere i da sređujemo naše gradove, imat ćemo vrlo teške posljedice. Na svečanosti povodom otvaranja konferencije, vodovodi iz Subotice, Novog Sada, Bijeljine i Segedina potpisali su sporazum o saradnji. Ta gradska imovina, inače veoma skupocena i vredna,
pošto li gradski upravstvo ima dostupnosti i više kvaliteta življenja građana, privrede, javnih ustanova i drugih potrošača. Međutim, sa tom imovinom treba pažno upravljati kako bi od toga učili dodatno vrijeme. Iz tih razloga želimo da ostvarimo partnerstvo odnose između četiri grada i vodovode iz tih države, da zbog ograničenih budžetskih mogućnosti, uređujući tri više različitih modela organizaciono-vlasničkog restrukturiranja i razvoja i regulatorstva, dođemo do razmjene implementacije pozitivnih saznanja i iskustava koji bi postigli cilje novog sporazuma. Konferencija se završava sutra i to predavanjem o energetskoj efikasnosti i mogućnostima za unapređenje tretmana otpadnih voda u regionu. Po završetku konferencije učesnici će obići postrojenje za tretman otpadnih voda u našem gradu. Nedeljna akcija u Persumarketima. Sitan sir Belkino 450 grama 114,90. Jaja B klasa to 10 komada 109,90. Čokolada Milka 270 grama 269,90. Sok voćne kapi jabuka 2 litra 89,90. Persu, naše nama vredno. Nova kompanija Corteva sa svojim dobro poznatim brendovima. Otkrite široku paletu Pionir hibrida. Iskoristite snagu Pionir hibrida i ostvarite stabilne i visoke prinose. Maksimalna sigurnost i profit u svim vremenskim uslovima. Pionir. Kompanija Corteva još preporučuje herbicide Principal Plus, Mustang i Arigo. Gomex u novom porodičnom magazinu. Uz kasicu brojalicu, kafa C 200 grama 159,99, margarin klasik dijamant 500 grama 89,99, zanatska šunka graničar kilogram 699,99, Ariel kapsule 28 komada 649,99, a uskupljene dve Coca-Cola od litre i po 99,99, 1 litar gratis. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomex. NLB krediti za penzionere sa nižom kamatom i dužim periodom otplate. NLB banka. Mrkšićevi salaši, širok asortiman svežeg mesa i mesnih prerađevina, hleb, peciva, smrznuti program po receptima starih majstora, sve za vašu bogatu trpezu. Posetite najbliži maloprodajni objekat Mrkšićevih salaša u vašem okruženju i uživajte u pravom ukusu. Mrkšićevi salaši. Zidate, gradite, renovirate. Želite kvalitet i stvarno dobru cenu. Stovarište građevinskog materijala Merkur Komerc. Industrijska zona Bagljaš. Veliki izbor crepa. Kreaton, nemački crep vrhunskog kvaliteta. Garancija 50 godina. Tondah, Polet, Novi Bečej. Crep Toza Marković, Itong blokovi. Cigla, cement, kreč gašeni i u prahu. Sve za vaš budući dom. Merkur Komerc. Gradite sa nama. 9. januara BB 515-910 i 515-930. Otvoreni su konkursi za vojne škole. Za vojnu gimnaziju od 1. februara do 15. marta. A za srednju stručnu vojnu školu, vojnu akademiju i medicinski fakultet VMA od 15. februara do 31. marta. Sve informacije na sajtu Ministarstva odbrane. Zrenjaninski edukativni centar. Napravi korak ka izlazu iz nasilja. Pozovi SOS telefon za žene žrtve nasilja 581-350-066-55-81-350. Svakog radnog dana od 10 do 16 časova. Želite da obradujete vama dragu osobu, iskažete ljubav i nekome ulepšate dan.
Cvećara Narcis, tu je za vas, za sve one lepe događaje. Veliki izbor kvalitetnog i raznovrsnog prirodnog cveća. Ruže, ljiljeni, orhideje, gerberi, ali i veliki izbor saksijskog cveća. Drvo života, fikus, viole i drugo. Ekskluzivni aranžmani, buketi za one divne trenutke. Unesite toplinu i pozitivne vibracije. Cvećara Narcis se nalazi u naselju Mužlja, na adresi Bratstva jedinstva 33A i tu je za vas radnim danima i subotom od 7 do 20 časova. Cvećara Narcis 023 600 792. Vreme sutra, pretežno sunčano i veoma toplo za ova doba godine sa temperaturom do 21 stepen. U nastavku programa pogledajte dokumentarnu emisiju, potom seriju Fatalna ljubav, od 22 sata još jedno izdanje informativne emisije Dan. A mi se ukratko posjećamo najvažnijih vesti dana. Promocija zrenjaninskog piva. Sudeći po podacima koje sada imamo na terenu, mislim da će izgradnja te pivare biti možda i brža nego što smo očekivali. Čestitamo zrenjanincima danas njihov dan jer smo uspeli da oživimo jedan od najvećih brendova grada Zrenjanina. Zec uvodi rodne perspektive. Cilj je u stvari da se vide ti specifični rizici po bezbednost žena, a pre svega rizik od rodno zasnovanog nasilja kao jednog društvenog problema i kao jednog rizika za bezbednost čitavog društva. Cvećare Jasmini Narcis, broj 1 u Zrenjaninu. Ukoliko naši cenjeni potrošači imaju neku dilemu u odabiru aranžmana ili buketa ili već šta izaberu, tu im na raspolaganju stoji naš kreativan tim koji će im zaista pomoći da aranžman bude onako baš kako oni žele. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što su vam pripremili u ovom izdanju informativne emisije Dan. Ostanite dalje uz program televizije Santos. Hvala na pažnji, prijatno.